Ma Apsolutno ne za ne bi. to, ne govorim za to, nego šak su ga zajebavali za toga. A to da ti nekog, ti bi mogla muža napolju da imaš. On jednostavno, on je super dobar dečko. On je super dobar dečko. Ja, meni je krivo što on ispao glup, on ispada glup. On uopšte nije glup, on je inteligentan dečko. To, zbog čega ispada glup? Pa eto tako što je takav, prave ga glupi. Pa dobro, nema to veze sa mnom. Oni, oni bi ga pravili da, nema, da ja nisam tu pričao. Ne pravo ni njega glupim zbog tebe. Mi prave njega glupim zbog njega samog, što je on takav. A on uopšte nije glup, on je super inteligentan dečko. I dobar dečko. A ovaj